da, teo je pokušao postići, ali nisam dao. Oni su svi za nešto borili, ja sam jednostavno odjurio i tako do kraja. Ovaj put sam imao dosta sreće jer sam dobio dosta dobar kart, ali nadam se da će sljedeće, ne znam, 2 utrke, da će isto biti 2 pobjede, tako da jedva čekam. Pa da, treba bi braniti, ali mislim da je moja prednost dosta velika, pošto sam išao na ostale utrke, tako da mislim da nemam nekakvi preveliki pritisak do kraja sezone. Pa probao sam ući na početku, ali nije baš uspjelo toliko koliko sam mislio da hoće. I zapeo sam za barijeru i nisam ga više mogao sustići, tako da. Pa nije, ali sam i dalje zadovoljan. Ja sam mislio da ću biti 4., ali sam na kraju bio 3. i ja sam zadovoljan sa 3. mjestom. U ovom startu mi je Teo pobjegao skroz i onda sam pretekao Ivana i onda sam, se približavao Teo, ali sam u par zadnjih krugova sam izgubio koncentraciju i Teo mi se na kraju odaljavao. Pa zadovoljan sam, dobro je bilo. A staza je bila super, low grip i sve je bilo okej. Pa jako sam zadovoljan. Mislim da sam izvukao dobar kart i da sam zato bio brži u utrci nego u kvalama. Tu sam bio u klubu učlanjen za prvenstvo Hrvatske, za karting slalom i onda su oni rekli da je tu utrka pa sam došao. U utrci bio sam ih prešao 4, borio sam se za 3. mjesto. Kod šikane sam malo zapeo za sekundu i pol. Probao sam se zboriti za 3. mjesto, ali nisam uspio i jednostavno to je sve utrka. Puno puta sam dolazio ovdje, lijepo mi je ovdje, super su kartovi, lijepe su trake. Saznao sam, puno puta su mi prijatelji govorili za Go-Kart Centar West da dođem da probam voziti, pa nisam daleko od A-finala. A-finale je jako dobro, svi imaju vrijeme prilično slično ko moje, samo što su mrvicu bolji od mene. Pa za sad sam mislio biti samo u B-finalima i onda trenirati pa da budem u A-finalima sljedeći SVS.